Da li si ikada ukrao nešto od naših roditelja? Ti! Gade! Ćao, ja sam Sava. Ja sam Dime. Nadam. A ja? I mi smo burazeri. Ja sam najstariji. Onda ja. Dime srednji. I najbolji. I Adam je najbolji. To je diskutabilno. Zbog čega si najviše nadrljao kao dete? Kad je Čale bio u fazonu, idem na roditeljski, imaš što mi kažeš. Joko ne. A ja, druže, 7 kečeva iz mate, prebio nevenu znači, ne veruješ, dolazi on tamo, nevena keva, ono, čupa oči, ono, plače, razumeš? O, Čale, on, znaš, ono, kad je došao kući, znaš koje batine? Da sam tvoj rob jedan ceo dan, šta bi me natjerao da radi? 24 sata bi čistio gaju, opet. Iznova. Da nadoknadiš sve ono što sam ja čistio za to. Šta je nešto što si od uvek hteo da mi kažeš, a nikad nisi? Kad dođeš kući kod nas, bukvalno mi se digne pritisak. Zašto? Još za stoka. Pa pomalo. Ne bih te reći koristio, ali brate, evo, uzmeš kafu da praviš. Šećer na sve strane. Znam, na sve strane. Jasno mi je. Ja bukvalno idem za tobom, gde si ti bio, tako ja idem za tobom i čistim bukvalno. Jeste. Teško da sipaš protein iznad od opere, a ne pored ulaznih vrata. Da, ja mu ga dam ono, ko pop, razumiješ? Smijem da izvinite što prosipam po stolnjaku. Ti že ga opereš rubu. A ja sam... Gledaj ga budala, bre, prestan. Da imaš jednu super moć koju bi imao i zašto? Ajde. To, brate. Pazi ovako, dosta možda mišlja o ovome. Teleport je vrh stvar, okej. Okay. I brzina je vrh, znači kad si mnogo brz pa te ne vide. Pa da, ne. A sam razmišljao to. Ti si dalje znojiš, brate. Ti si dalje znojiš ko konj. Znači ko bi se znojio, brate. Znači bi bio znojav. Ko je lepši od nas dvoje, troje? Pa ti ispadaš iz priče. Prelo gledalo. A Dime je najlepši, a realno, da, jest, ali realno si ti. Aj realno popijemo, ja mislim to. Najlepši si ti, brate. Svi smo lepi, aj popijemo, realno. Imaš te tatine obrve ko Wolverine, ali si realno. Ajde, Wolverine brži, ajde popijemo, realno. Koje mi ulaze u oči. Da, bukvalno. Da li si bio ljubomoran na mene dok smo bili mlađi? Mislim da jesam u smislu društva. Si uvijek bio svako, sa kulikovima. Ti? Ne. Šta je nešto što radim što ti odaje da sam ljut, iako ti ne kažem to? Ono, tvoje blenta, faca mu to. Obrazloži. Ako? Jeste, majmune, ajde. Da, otvori oči, ako ti psihopata, ovako. Zenice, ono, ko u mačku. Istišaš se ceo energetski, onako. Znaš, onako ceo se... Šta je nešto što radim što te blamira? Pušiš. Izvini, mormonu ono. Ispričaj priču kada si se najviše u životu napio. Druže, kreni, molim te. Počni. Dan diplomiranja u Beču. Završio sam na infuziji. Sam bio neki muzički festival, potrefilo se, bio sam sa rajlikama i društvo, ono, iz Čilea, Mađarske, ovo ono, ludilo, bilo super, diplomirao i sljedeće čega se sećam, budim se, ono, u bolnici s iglom, ovako, u veni. Inače, infuzija je super stvar, da znate, baš ono. Probajte svi! Kada si se i zbog čega poslednji put rasplakao? Zbog čega hoće? Svarno? Da. Ja popio već i sipao sebi. Aha. U koja ti je najlepša, a koja je najružnije sećanje vezano za naše roditelje? Ne, momenti tipa kad se drže za ruke ili nešto. Ne, meni je najlepše kad se setim da su oni poznavali šta, mjesec dana i zaprosili. Tri mjeseca. Ne, poslije mjesec dana je zaprosio. Da, jeste. I dan danas su zajedno i vole se. I dan danas su zajedno, evo 29 godina. Meni je to najlepše, a najružnije nemam. Ja najružnije nemam isto.
Ali najlepše mi je što Čale uvek zna da prizna kada je pogrešio. To je jako bitna stvar kod roditelja i svakog muškarca. Da. Znaš. Čujte muškarci. Čujte, čujte i počujte. Koji posao bi radio sjajno, a koji katastrofalno i zašto? Pa, sve što ima matematiku nikako. Ja mislim da bi bio dobar onaj konsijerž. Šta bre, u mafiji? Ne, da budete svi. Po tvojom mišljenju, koje je omiljeno dete? Pa šta me gledaš, brate? On, bre. A, dobro je. Po mom mišljenju, po tatinom mišljenju. Mama, tata, volim vas. Koja je moja osobina koja ti se najviše dopada? Ajde. Sposobnost analiziranja. Nani? Sposobnost analiziranja i iskazivanja misli. Ujebote, ne sve. Osjećanje. Aj, ne sve. Mrtar, banalan primjer. Priča o nekom filmu i ti kažeš ono, mrtar ladan. Sviđa mi se kako tokom filma boje u filmu postaju mračnije u skladu sa osjećanjima glavnog lika. Aj, ufaz, čekaj, smo mi gledali isti film, brate, što pričao? Okay. Zamislio si osoba suprotnog pola na jedan dan. Šta bi radio taj dan? Hoću da je jedan dan, ali da sam dobila taj dan. Vidim šta prođu, šta ih tera. Da izaždaje postaju mekani meda i kontra. Sve bi to da prođe. Te iskusti. Ti si popio, a? Ja popio. Da imaš opciju da me uhodiš nakon smrti poput duha, da li bi to uradio, šta bi uradio? Imam mogućnost ovo da kao pomeramo stvari i to. Pa ti si duh. Duh si, brate, si gledao, ali... kako se zove ono kad vaja s njom, znaš, on vaja? Duh. Zove se film. Šta mu ne bi radio? Kad onako radi na poslu, spakuo sve lepo, razumeš što ti sam? Kad igra Call of Duty sa ovom mišu, ovako... Da, igra igrice i samo isključuješ komp. Odvaljuješ ga. Na koji način bežiš od stvarnosti kada ne sanjaš? Muziku. Muzika, dobro ti? Šetnje. Malo, šetnje je zdrava. Sko naš ona ide da... Si lud? Deda ujak. Pitaj svakog Shaolin monaha šta će... Vidi šta će... Jeste, oni šetaju tamo, ko će se popne posle uzme stepenice, prijatelju moj. Ja? Kada ne sanjam, ima tu opcija. Ima raznih faktora tu. Generalno stvaram. Zato što, tako je, znači brate, svako je ono, destrukcija, kreacija, gledam da negujem kreaciju. Pa, crtanje, evo, farbanje figurica. Zašto me volite? Mislim da si svoj, da se ne daš uprkos tome što ne znam, možda neko tvoje društvo radi neke određene stvari ili razmišlja na određen način. Uprkos tome ti si svoj. Tako je. Imaš svoje razmišljanje, svoje vrednosti. Tako je. U moru cobija i gluposti ti slušaš Slipknot. Šta je da detinjastija stvar koju radi? Jer je on namerno. Ti si mlađi brat, sad si ti. Gdje bre, ti si najmlađi brat. Sve što urodiš je slatko brat. Koliko roditelja više voliš i zašto? Nemoj slučajno si izabro jednog, da, prevremo isto, da si znabadamo bojicu. Ne, ne možeš. Ajde. Za mamu i tatu. Da.